Nikako da dođe kraj špice, a mi jedva čekamo da vas pozdravimo, da vam poželimo dobrodošlicu na druženje uz čašicu razgovora, šoljicu kafe sa Nenadom Nešom Pavlovićem. I sa Mirinom Bekom Pavlović. I naš današnji gost mi je pomogao u ovom uvodu koja pravo u posljednjih par godina praktikujem da vas malo pohvalim. Da, rekao je, ako ona je rekao, reći odmah, znači Dragoslav Bokan, naš izuzetno veliki prijatelj, prijatelj emisije, ako tako mogu da kažem. Rekao je, šta ste rekao, ajde da ja ne prevodim. Pa ne, oko dezena haljine, da me podsjeća na onaj logo svetskog prvenstva u fudbalu, koji onako treba da predstavi i Afriku i Aziju i Evropu. U tim svim duginim bojama. Pa da, ali nisu. Nisu dugine boje. Ima je razni ti oblici, da... ti. Jeste, jeste, tako je bilo. Civilizacijski, uređenički, sve je to u igri, sve je to stavljeno, a sve je podvučeno tim, tom mašnicom kojom si ti dobio nju na poklon. Tako je, u bračno gnezdo. Pričali smo mi, odvežeš mašnicu. Ja mislim koliko svevišnji može da utiče ovako ili onako, dakle, ja sam zahvalan Gospodu Bogu na svemu tome. Što onda igrate loto? Vi ste već dobili sedmicu na lotu. E, pa to... Vi ste na vi? Da, mi smo na vi u emisiji. Ste učivo nego? Ja poštujem koleginicu izuzetno i predstavljam je. Imate isto prezime. Imamo isto prezime i mnogi misle da smo u braku. Da, da. Aj sad. Dakle, da, neću da vam kažem šta je tu tačno, morate sami da nastupite. A slične ovakve šare ima i logo, odnosno, pa da, logo Expo. Je li tako? Tako nešto, da. Pa manje više svi te velike međunarodne... Samo što imaju još i žutu, da. Međunarodne manifestacije imaju te razigrane, nikad nisu onako geometrijski kruti, te razigrane oblike u kojima se može vidjeti sve i svašta. I onda, eto, to je to. Kao nekada što su psiholozi pravili te testove s tim nekim neobičnim slikama, pa sad svako vidi nešto drugo. To je koncept sad koji je u marketingu. Kako ti vidiš svet? Inače, pomaže Bog, dragi gledaoci, da ne zaborimo naš čuveni pozdrav. Tamo je tvoja kamera za subjektivac, ali... Kako ti vidiš, da, svet? Svet? Da, u ovom trenutku. Pa, u ovom trenutku... Gde ti se crveni ovako? Ne, kad sam kod vas, misli, meni je odmah sve nekako drugačije, lepše. Osjećam se kao kod kuće. E, hvala ti. I to je stvarno tako. Nikad nikom nisam ni rekao, sem vama. Ovo je emisija u kojoj se osjećam najprijatnije, u kojoj sam možda i najbolji, jer sam i najiskreniji, najspontaniji. Emisija je prosto takva. To nije zbog ovog enterijera, ovog nameštaja, ovog veštačkog cveća na stolu, nego zbog vas dvoje i zbog tog koncepta u kome se gost ne osjeća kao da je na isleđivanju i ne osjeća se neprijatno i ne mora da bira reči, da razmišlja o tome, aha, da li je preterao, nego zna da je među prijateljima i to daje poseban kvalitet emisiji. Ja se nadam da će gledalci, kako oni sadašnji koji sad gledaju ovo, tako i oni u nekoj budućnosti, kad ljudi budu gledali programe iz ovog vremena, da vide šta se dešavalo, mislim da će moći u vašim emisijama da nauče možda više nego u bilo kojim drugim emisijama na bilo kojim televizijama sad u Srbiji. Mi se trudimo da pričamo onako kako narod priča. Trudimo se da se ne pametujemo preterano, nego da pričamo stvari koje se razume. I pristupa, i stava, sve to pomešano. I te spontanosti, i te neke namerne nedovršenosti, te vedre improvizacije koja je važna, tu nema ničega od onog, od tog vojničkog stila, došli ste u našu emisiju, odgovorite na sledeća pitanja. Ja sam siguran da ovde ostane dve trećine ili tri četvrtine pitanja, ostanu na papiru. A to je odlika svih dobrih emisija koje imaju neku svoju originalnu, autentičnu liniju kojom se one odvijaju, a koja nije napravljena laboratorijski u kući ili u uredničkom stolu. Ja recimo ne osjećam nikakvu cenzuru, niti neku kao liniju, crvenu liniju ovde. Ovde je sve zaista prijateljski, od ove kafice i ratluka, pa preko načina na koji me dočekate, pa sve do toga da emisija ide nekim tokom koji sama emisija sebi odredi. Znači, taj tok nije određen bilo gde, sem ovde, sada i ovde. I to je ono što u stvari dotiče samu suštinu živog programa i
talking head emisija u kojima se razgovara oči u oči i gde nema nikakvih posebnih dodataka sem ovih priloga koji su kod vas isto tako simpatično razbarušeno razbacani. Pa imamo prilog broj 9, pa broj 14, pa broj 1, pa nije to taj, dajte onaj drugi. Ja vam kažem, savršenost u televiziji je protivna suštini televizije. Suština televizije je direktna, neposredna. Tako je. Program uživu. Čak nije loša se nešto prospe, da neko upadne u kadar, zato što je to dokaz spontanosti. Jer danas više skoro da nema spontanosti. Zašto su ljudi prešli na reality program? Zašto? Pa zato što oni traže spontanost koja često ima jezive mane, užasne osobine, ali postoji neka direktnost. Onaj ko psuje, on psuje. Onaj ko je ljubazan, on je ljubazan. Onaj ko je pametan, on je pametan. Onaj ko se spava, on spava. Ta spontanost je u stvari metafizički kvalitet reality programa u sve druge mane koje on ima, a nameštene emisije, mnoge su na televizijama nameštene, ne u nekom lošem smislu reči, dovoljna je trema pa da namesti emisiju. Dovoljno je da sve bude unapred upakovano. Dovoljno je da voditeljka ili voditelj žele da tom emisijom pobede neku drugu emisiju, neke druge televizije ili samog sebe od prošli put i da, jer onaj ko se trka, on uvek gubi. Ovde pobeđuju oni koji šetaju sa rukom u džepovima. Pa to razlika između skitnje i turističkog putovanja. Turističko putovanje, ono je unapred osuđeno na propast, jer ono je šablonsko, a skitnja, to je ono, ideš, ajde idem levo ovde, a šta je tamo s one strane? Da, to je ta šetnja sa rukom u džepu. Advokatska, to praktikuje advokati, da budeš neki. Ne. Je tako? Pa ja mislim da ne, ali 2-1, pobedili smo ga. Pa dobro, nije vam teško da ne pobedite. Da krenemo mi, onda... Ja sam pitala Boka kako on sad vidi svet. Svet? Svet, da, u ovom trenutku. Ja sam htio da krenemo... Ne, pazi, kod mene se bori moje neprestano, sistemsko, više decenijsko, gorko iskustvo sa mojom vedrom prirodom i verom u Boga. To su dve različite koncepcije. Moja vedra priroda uvek vidi ono lepo u mnoštvu onog manje lepog, a moja vera u Boga vidi to da znamo da kogod pokušava da ide nekim primerom onoga u koga veruje, da to nužno sobom nosi nerazumevanje, kletve, mržnju, stradanje. Tako da to je deo paketa i ne moramo da se čudimo tome. To je nešto. Tako da srpski narod ima svoju istoriju koja jako liči na hrišćansku istoriju, na golgotsku istoriju. Tako da kogod to bilo neprijatno i strašno onima koji žive u tom trenutku, nama koji smo njihovi potomci, to zaista deluje hrišćanski, naša istorija. A vedrina, to je osobina koju naš narod ima uprko svemu. Ne zbog toga što smo srećni. Znaš, oni čuveni one ankete, najsrećniji narod na svetu, najudobnije države za život. Mi nikad tu ništa nismo, ali naše osjećanje, kad bi neko stavio na poligraf naše ljude, mislim da smo mi u proseku mnogo vedriji, mnogo raspoloženiji, dobronamerniji, opušteniji, možda i naivniji, možda zbog naivnosti je naše i dolazi do toga što naše gorko iskustvo nas ničemu nije naučilo, ali možda zbog toga svaki put, kao Pinokio, svaki put mi iz početka se radujemo i tražimo zemlju igračaka. I u toj potrazi zemlje igračaka mi smo uvek vedri. Tako da to je to, a gorko iskustvo to i naši gledalci imaju i nema potrebe da ih učimo. Dragi kolega, malo pre sam vas... Niste me ništa prekinuli. Nisam ja, e pa dobro. Imamo 39 priloga, apropo onoga koliko smo se pripremili. 39 priloga. 39 priloga od kojih ćemo vjerojatno pustiti nekoliko probranih. A taj izbor se vrši u trenutku. U trenutku, evo, u ovom trenutku ja biram 39. Baš poslednji. Ispadem ti papir i onda cel niz predloga. I onda prvi koji vidim, ako Ćorav, kaže ovako, pokrivljen za 39, zapaljene glasački listići u zapaljenim glasačkim kutijama negde u najdemokratskoj državi na svetu koja se zove Amerika. Pa da vidim. Da, mi možemo to da gledamo, ali isto tako možemo i da pričamo preko ovoga, sam se nam da je pokrivalica u pitanju. To je naš Bokan da nam malo... Pa ne, mera mržnje u Americi je postala ogromna. Politika je tamo prevod za hladni građanski rat koji, kao što vidimo, postaje sve vreliji i vreliji između raznih učesnika. Pazite, vrlo interesantno što ima mnogo republikanaca koji ne vole Trumpa, a ima demokrata koji se ne slažu sa
onim što je politika Biden Kamala Harris. Tako da se tu stvari mešaju i menjaju i nisu samo opredeljenje za ove ili one odnos prema porezu, fiskalnoj politici i spoljnoj politici, nego je to kao neka vrsta osjećanja da je sad na nekom brodu koji nije u idealnom stanju, se može desiti da taj brod ode u provaliju i da strada zajedno sa kompletnom posadom i onda građani Amerike pokušavaju da spreče to stradanje, samo što jedni vide Trumpa kao nekoga ko vodi američki brod u to stradanje, a drugi vide tu ekipu okupljenu oko Alzheimer Bidena i oko Kamale Harris, pa sad vidjet ćemo šta je. Interesantno je, baš sam gledao pre par dana, preporučujem svim vašim gledaocima da pogledaju film Apprentice, Šegrt, o Donaldu Trumpu. To je biografski film o njemu, o njegovim ranim i srednjim, zrelim godinama, neposredno nakon pravljenja Trump Towera, koji govori o tome kako je u njegovom slučaju sve počelo, kako se razvijalo. Interesantno, ima puno interesantnih stvari oko tog filma. Naziv je uzet iz onog čuvenog reality programa Apprentice, Šegrt, gde je on birao pomoćnice koje bi, taj program je bio kod nas na televiziji i to je mene i uputilo da uopšte obratim pažnju na tog Donalda Trumpa, za koga sam znao da je neki bogati Amerikanac koji ulože čas u demokrate, pa onda nakon toga u republikance. On je tu pokazao i šarm, i humor, i harizmu, i neku sposobnost da deluje. On, recimo, tu izgleda kao neki, recimo, stariji i talentovaniji brat Borisa Johnsona, onako, bojci su tako žbunasti i plavušani. Ej, podsjeći stvarno, da. Da, da, ali on ima nešto, ima u sebi nešto što nas podsjeća na to da je Amerika zemlja pozitivne selekcije i da talentovaniji, zanimljiviji i bolji pobeđuju manje talentovanje, manje zanimljive, dosadnije. U tom smislu on zaista ima nešto u sebi od onoga što ne možete da vidite, recimo u Dicku Cheneyu ili u, ne znam, Barack Obami. Znači, on ima tu neku žicu u sebi i zato mi je bilo zanimljivo da film koji se zove Apprentice po tom reality programu u kome je on bio poznat pokazuje priču o njemu, još kad sam vidio da režira iranski reditelj rođen u Teheranu, to daje celoj priči još jednu bizarnu anegdotalnu zanimljivost. Taj film ovako izgleda. Oni koji vole Trumpa treba da gledaju taj film do pola i da izađu iz bioskopa oduševljeni kako je njihov uzor, njihov izbor politički fantastičan, zanimljiv, radoznao, hrabar, kako se iskobeljao iz zmijskog zagrljaja njegovog oca koji uvijek misli da je on u svemu u pravu, koji svoje deci ne daje šansu, ni za šta, pa čak jedan od te dvojice sinova izvršio samoubistvo, izgubivši potpuno veru u sebe, pun kompleksa niže vrednosti, a Donald se iščupao iz toga. To kako se on iščupao iz toga, kako je on uspeo, kako je on od njujorškog dečaka rođenog u jednoj bogatoj porodici, ali koja nije imala nikakvu šansu da se umeša u krug najveće, one najšire politike, kako je on postao to što jeste. To možda vidite u prvoj polovini filma i to je stvarno fenomenalno. Ja sam taj film gledao sa mojim sinom Vukom, koji je bio sav oduševljen u prvoj polovini filma. Vidim odjednom kako je, kao ovo je najbolji film tata koji smo gledali do sada. Jer to kako on razumeva polako tehnike pobede, Donald Trump, i kako primenjuje te tehnike pobede, od kad je sreo tog svog velikog uzora, Roy Cohna, advokata, koji ga je naučio svim tehnikama borbe u tom prljavom gladijatorskom ringu biznisa Njujorka i Amerike, mi gledamo i oduševljamo se. E sad, druga polovina filma, nju bih preporučio onima koji ne vole Trumpa ili koji mrze Trumpa, jer će imati sve moguće argumente za sebe i pokazat će se da je Trump čovek koji je prodao dušu đavolu i samim tim izgubio sve ono što je imao dok nije prodao dušu đavolu. I on je tu prikazan kao pokvarenjak, bezdušni, koji se iživljava nad svojom ženom. U trenutku kada ona pokušava da mu se nekako, da povrati nekako njegov interes za sebe, on je prvo ismeva, pa kad se ona zaplače, onda je siluje.
on izdaje svog advokata, tog Roya Cohna, koji ga je stvorio, koji čak nije htio mu naplati usluge, a dva puta mu je pomogao i njemu i njegovoj porodici da dobije nemoguće, koristeći sve moguće mehanizme da mu pomogne i nije htio mu naplati. To rekavši mu, tu smo kao prijatelji. Ne da ja sad budem, ti budeš moj klijent, ja tebi naplatim, nego ćemo zajedno da idemo kroz život. E, to je, skupo je platio tu svoju cenu i to što je zaboravio da učio je Donalda đavolskim tehnikama. A ovo je tu bio uspešniji od njega i đavolski od njega. Tako da nije imao izuzetak iz tih pravila specijalno za njega, svog učitelja, nego njega isto podvrgao i izdao ga i na kraju ga odbacio kada je ovaj oboleo od AIDS-a i kada je stradao. On ga je šutnuo isto kao i svoju ženu, kao i svog rođenog brata, kao i svoju porodicu i on je neka vrsta bezdušnika. Nažalost, na kraju posljednjih par minuta filma se ta mržnja autora filma prema Trumpu vidi. I onda mi vidimo da to nije neko vaganje pa su malo preterali u toj lošoj slici. Nego se na kraju vidi da je to zaista ceo film je napravljen, znači ono, do Ali i posle Ali. Do Ali te neko hvali da bi onda stavio zapetu, rekao Ali i onda te sahranio. I da bi film delovao objektivnije zbog toga, uz tog fenomenalnog glumca rumunskog porekla koji igra Donalda Trumpa i glumca koji igra Roya Cohna na taj neverovatan način. Izgleda kao general Mosada, recimo, u tom držanju. On hoda kroz taj svet, svi ga gledaju, zadivljeni njim, da bi ga na kraju njegov učenik Donald zgazio, zgužao i bacio. Ali sam kraj, ta neka paralelna scena koju neću sada da pričam, da bi ljudima ostavio zadovoljstvo da je vide, koji vidi u stvari da je taj film napravljen u stvari suštinski kao propaganda protiv Trumpa u godini izbora, a ne kao neka slika u kojoj bi mogli da vidimo dve verzije Trumpa. Posebno što imamo prvi deo i drugi deo. Uvek je drugi deo važniji, drugi deo poklapa. Prvi deo, ali film stvarno treba videti, jer film nas uči nekim stvarima. Recimo, kada objašnjava, Roy Cohn objašnjava prirodu sveta Donaldu, koji ga gleda onako otvorenih usta i očiju, on mu kaže sledeće: tebe sigurno uče da kada igraš fudbal, da ideš na loptu. Nikada na čoveka. Suština je upravo suprotna. Ne samo u sportu, bilo gde, uvek ideš na čoveka. Nikad ne ideš na loptu. I on tu pokazuje prirodu, recimo, beogradske opozicije, prirodu raznih likova ili, recimo, hrvatskog odnosa prema Srbima. To što nije važno šta se dešava, nije važno gde je lopta, važno je da se ide na čoveka, Johnom. Tako da, od te jednostavne, tako slikovito objašnjene lekcije, pa do onih čuvenih pravila, napadaj, ne postoji nikakva objektivna istina, već samo tvoja istina, znači, budi pobednik, postoje dve vrste ljudi, pobednici i gubitnici, ali pobednici, oni su ubice. Postoje ubice i gubitnici. Budi ubica, nemoj biti gubitnik. I onda, naravno, Donald J. Trump to nauči od njega i onda njega prvog uništi, ono koji ga je to učio. Tako da, s te strane, film je višestruko zanimljiv. Zbunjen je bio moj Vuk na kraju filma, ako gleda, nije mu bilo baš najjasnije šta se tu dešava, ali film je briljantno urađen. Pokazuje tu atmosferu kraja 70-ih, početka 80-ih, te međuodnose, advokatski svet, ulazak homoseksualizma, prljave tajne senatora, sudija, gradonačelnika, preko kojih možete doći do pobjeda koje ne bi mogli da dođete normalnim putem pravde, prava. Tako da je stvarno film koji govori o američkoj civilizaciji, a režirao ga Iranac. Tako da možete zamisliti koliko je sugestivno sa dušom rađen taj film o tome šta je Amerika u najgorim smislu reči. Tako da, eto, priča o Trumpu je zanimljiva, ali sad bilo je interesantno, ja mogu da kažem, jeste, tako je sve to, ali vi možete napraviti film o Trumpu, koji je zanimljiv i drži vašu pažnju 2 sata. Aj probajte napraviti film o Bidenu. Aj probajte napraviti film o Kamali Harris. Šta da napravite to? To je kao da pravite onaj veštačka inteligencija, da pravi film sa nekim slikama koji se smenjuju, sa nekim osmesima koji se smenjuju, sa nekim nagradama i nevidljivim gaženjem preko leševa koji se smenjuju. Tu nemate ništa. Ovdje imate svašta. Ovdje imate sve pršti od šarma
i od zabluda, i od suza, i od razočarenja, od užasa, sve imate, sve u jednom, u istom jednom paketu. Tako da, ako ništa drugo, makar se zaljubio tu Čehinju koju je slučajno sreo u klubu čiji je bio član, i onda imate čitav niz toga da vidite kako se nespretni, zaljubljeni milijarder udvara. To je stvarno uzbudljivo, to neću da vam prepričavam, to možda gledate u filmu, da biste onda posle toga videli kako se on ponaša kad izgubi dušu. Jer ljudi žele da prodaju dušu onda kad imaju takve teškoće i nevolje da ne mogu da se iz njih izvuku. Onda prodaju dušu đavolu. Recimo ustaški pokret, kad je vidio da ne može ništa da napravi u Jugoslaviji, Kraljevini Jugoslaviji, on je prodao dušu đavolu. Da li je to Mussolini, Hitler ili direktno đavo, ne znamo. I onda prvo vidite i hrabrost i zanimljivost. I ljudi koji prodaju dušu đavolu su fanatici. Oni osjećaju taj vetar u leđa. Ali oni ne znaju da su dobili automobil bez kočnice. I da će kad tad taj automobil da se surva. Znači, onaj deo kad on dobija brzinu i kad vidite uživanje kod vozača, to je taj prvi deo koji odlikuje trenutak kad neko proda dušu đavolu. Pa onda počne da dobija nagrade, uspehe, odlikovanja, bogatstvo, odbacuje stare prijatelje, zaboravlja na porodicu. A onda ide onaj drugi deo, kad se on surava. Strašni deo. Zato je ovaj film interesantan za sve one koji žele prečice u životu, da vide gde vode te prečice. Pa makar vi na kraju postali i predsednik Amerike. Tako da, ne znam, zanimljiva je ta priča. Teško je politiku jedne tako neobične zemlje kao što je Amerika. Jer Amerika je čitava zemlja i u stvari ugovor sa đavolom. Čitava njihova istorija je to. Način na koji su oni oblikovali svoj sistem, način na koji su izbrisali poreklo. To je englesko ili nemačko poreklo, većina njih, koje je odbačeno. Ti dolaziš tamo i postaješ Amerikanac, postaješ Jenki i ti više nemaš nikakve veze sa svojim prethodnim životom. Način na koji se obračunavaju sa neprijateljem, taj starozavetni model kod njih, u kome nema novozavetne blagosti, nema milosti, nego oni imaju, i naravno, postoji zemlja koje su oni simbiotični. Znate, Amerika je simbiotična zemlja. Ona nema samo 51 državu. Ona ima državu koja je njen sijamski blizanac, to je Izrael. Ko to ne razume? On ništa neće da razume. Ni o sudbini Izraela, ni o sudbini Amerike, ni o odnosu Amerike prema Izraelu. Amerika i Izrael su nešto čudno, da je Izrael super ego Amerike i sa te strane to je njihov koncept koji se od 48. i 49. godine direktno može pratiti na toj liniji međunarodnih dešavanja. Pre toga je to postojalo unutar Amerike, a nakon toga je postalo ospoljeno, tako da je Mosad bio uzor CIA, tako da je izraelska vojska u sebi nosila ono što je američka vojska izgubila 45. nakon završetka tog njihovog velikog rata, gde su Japanci njima davali motiv za patriotizam. Nakon 45. Amerika više nema patriotizma u svojim ratovima, samo imperializam, samo kolonijalizam, samo gaženje drugih, samo ceđenje zemalja da bi se izvukla neka korist. A u ratu, u Drugom svjetskom ratu, ipak ste imali od Pearl Harbora pa do Nürnberga, imali ste taj američki patriotizam u priči. Izrael je sav sagrađen na tom ekstremnom patriotizmu u pustinji. To je zaista kao biblijska zemlja, kao neki neobični biblijski Hollywood. Izrael. Gde vi imate recimo premijera Izraela koji je njihov ratni heroj sa ranama koje se jedva preživljavaju, kao što sam rekao u prošloj putu emisiji, sa rođenim bratom koji je njihov najveći uzor, neka kombinacija Stevana Sinđelića i Milana Tepića našeg. Znači, to su neobični ljudi, to nije klasična politika na način na koji to postoji po Evropi, gde političar može da bude ušuškan, da noću maže kremom stopala, da pazi koliko spava, koliko je uneo vitamina. Potpuno drugi sistem u kojem on mora da bude heroj. Negativni heroj, ali heroj. Mora da bude i spreman da umre. I spreman da preti smrću onima koji takođe mogu da prete smrću. Kad oni kažu svakom vođi Hezbolaha počinje odbrojavanje. To je rečenica sad najnoviji vođe Hezbolaha. I imate glavnokomandujućeg
izraelskih oružanih snaga, njihovih obrambenih snaga, koji je odmah napisao na mreži X, napisao je počinje odbrojavanje. Pretnja smrću, jer je njegov prethodnik, prethodnik prethodnika i još jedan pre toga, i još jedan pre toga, svi su ubijeni u posljednjih mjesec dana od strane Izraela. Nema milosti. To je kao, tražili ste, gledajte, sad ćete vidjeti šta će biti. Ali oni time sebe izlažu, ni sebe izlažu da mule islamske pošalju na njih također vešte ubice, ako ih imaju. Iako mogu da nađu nekoga da im pomogne u tome. Znači, to je ultimativni fajt u kome nema milosti. To je nešto čemu se Amerika divi. Ona ne može to da prizna, ne može da izgovori, ali ona se tome divi. Tako da kažem, Amerika je jedna neobična zemlja. Znate kakav čudan prirepak. Znate ono, engleska služba kojim daje deo mozga, Izrael kojim daje srce, a oni su ono telo, onaj ogromni ostatak koji se kreće, baulja i koji omogućava sa svojih, koliko beše, 850 baza na čitavoj planeti, omogućava da svet uvek bude na ivici planetarnog rata. Uvek, pa sa 850 baza razbacanih. Znači ono, a Kina ima, znaš koliko ima Kina? Ne. Stranih baza, van svoje tri, jednu. A ovdje imate 850. Pa sad. I onda govore, NATO govori i Amerikanci govore o opasnostima od Kine. Od Kineze. Pa mislim, to je stvarno tragikomično kada bi neko imao snagu da se iščupa iz živog blata uticaja medija. I da onda kažeš što je svi normalni. 850 prema 1. Pa kako možete govoriti o tim proporcijama? Ali, opet vas čepa ta živo blato, ubaci vas ponovo i onda vi uopšte ne razmišljate. Vi onda kažete, jao, vidi, evo, Kinezi dižu avione, imaju vojnu vežbu i počinje opet ta vrsta zablude. Jer da biste vi racionalno razmišljali, da biste trezveno razmišljali, vi morate glavu da izvučete iz tog bureta sa vodom u koje su nas gurnuli, a Srbija je jedna od retkih zemalja u Evropi, uz Mađarsku, Slovačku, prilike, koja je i uspela da udahne slobodan vazduh i da bude van tog bureta u kome su zaronjene glave Rumuna, Bugara, ne znam, Hrvata, oni ne moraju zaronjeni, oni su već dole na dnu tog bureta. Jer njima je dovoljno da neko bude protiv Srbije i to je dovoljan razlog da oni budu na njegovoj strani kao saveznici. Jer to je taj igrač na koga oni nasreću Džonom. Nema lopte. Nema onoga šta smo mi uradili. Ali su oni pobedili, izbacili Srbe prvo iz gradova, onda preko Luje i iz sela, a to nema nikakve veze. I dalje je taj igrač da jedan Srbin ostane, oni će gledati u njega da ga sahrane i da ga unište, a kad njega budu uništili, oni će uništavati njegov grob. A kad unište njegov nadgrobni spomenik, oni će da gaze po mestu gde je on sahranjen. Da cepaju pomen Srba u knjigama. Znači, to je strašan je problem te mržnje, te opsednutosti, koja je možda dobar metod u kratkoročnim borbama, ali strašno opasno kad cela država kao svoj narativ uzme na taj način mržnju prema jednom narodu. Uostalom, Nemci su to iskusili sa antisemitizmom, kako su prošli time što su uspeli da unište kočnice u svom viševekovnom vozilu i da ga pretvore u hrpu gvožđa 45. Tako da, velika zanimljiva priča. Amerika je model, ne samo za nas koji smo tamo živeli, i videli fenomenalne strane Amerike i te neke druge strane. Uzbudljiva je Amerika. Americi kao Trumpu. Možete da pravite knjige o njoj da nikad ne bude dovoljno. Uvijek ima mesto za još jednu stranicu, za još jednu fusnotu. A ta Bajdenovska Amerika je birokratska, ona ne postoji. To je robotska Amerika koja možda pričate o kapitalizmu, o tajkunima, o ambicijama Pentagona, o dubokoj državi, ali nema ničeg uzbudljivog, nema zapleta, nema trilera, nema suspensa, nema te napetosti, nema ničega. Tako da, s jedne strane imate tu uzbudljivu Ameriku koja gromoglasno ide ka svojoj provali, a možda se i ukoči, jer ljudi poput Trumpa na svom ličnom iskustvu, pošto oni nisu roboti, pa ste roboti, nema iskustva. Kakav robot ima iskustvo? Nikakav. Robotu pritisneš, ugasiš ga. Ja, program. Ponovno pritisneš. Da, program. Samo kad se pokvari, on može drugačije da reaguje. Inače, ako radi, on radi po programu. Kod Trumpa, koji je čovek sa uzbudljivim osobinama, i manama, i vrlinama, postoji iskustvo. On može da ukoči. On može da pritisne kočnicu. Da otkrije da to vozilo ima kočnicu.
pošto je kočnica u prašini, tamo u Mahovini, u Paučini, niko ne dira tu kočnicu od Vijetnamskog rata na ovam. I onda zbog toga je Amerika mnogo zanimljivija, ta Trumpovska Amerika. Ja kao reditelj sam uvek na strani Trumpovske Amerike, a kao Srbin sam prilično ravnodušan prema tome ko će biti tamo. Pitam tebe sada kao reditelja, da dobiješ šansu da napraviš film o Putinu, kako bi taj film izgledao? Pa, romantični crtani film. Ja bih pravio romantični crtani film o prosperitetu. Putin je spasio Rusiju iz potpune propasti. I to što je on uradio, to je nezabeleženo u istoriji čovečanstva. Niko nije uspeo da u roku od nekoliko godina zemlju koja je na kolenima, i koju vode 100% korumpirani političari, 100% korumpirani političari oko Jelcina, da on to izmeni i da koristeći najgoru instituciju u istoriji Sovjetskog saveza, to je KGB, kriv za smrt miliona ljudi, surov, beskrupulozan, bezdušan, gazi tenkovima, Mađare, koga god hoće. Koga hoćeš, Čeh. Taj KGB, Božjom voljom, nekom čudnom, nama popuno nepoznatom dramaturgijom, uz Putina kao izabranika, koji mi liči na one arturijanske legende, kada o maču iz kamena, kada mali Artur, koji ni ne zna svoje pravo poreklo, kraljevsko, on služi kao štitonoša i izgubi mač svog gospodara. I uhvati ga strah, kako to da objasni. I onda on gleda šta će da radi, kad vidi odjednom neki kamen i u kamenu zaboden mač. I on brže, bolje otrči od tamo, izvuče mač iz kamena, dođe i misli rešen je problem, da taj mač, da bi njegov gospodar šokiran shvatio da je to ne mač iz kamene koji ni vekovima pokušavaju da izvuku i niko i ničija ruka to nije uspela. I onda on njega kaže mu, jel možeš da im pokažeš odakle ti taj mač? On prvo počne da vrda, ali šta će, uhoćen je u laži, ode do tamo, on kaže pa vrati mač, on ga vrati u kamen. Ovaj gospodar njegov i njegov sin gurnu dečaka, gurnu malog Artura koji ne zna da se zove tako, gurnu ga, dotrče do kamena i krenu oni da izvlače. I međutim ništa. I onda svi okolo pokušavaju i ne uspevaju, onda oni očajni shvate suštinu i kažu malom, ajde probaj ti ponovo i on ga ovako izvuče. Taj mač iz kamena, to je posebna politika. Dešava se nekoliko puta u istoriji čovečanstva. Mi smo imali možda na taj način, imali smo Svetog Savu, samo što on je izvlačio mač iz kamena, on je podizao krst nad Srbima, ali je imao tu vrstu snage. Retko koji vladar je imao taj, kao što je Vladimir Vladimirović Putin, imao u trenutku kada je izvukao mač ne iz kamena, nego iz jedne zarđale stene Sovjetskog saveza. I onda, nakon toga, je on uspeo da tim mačem iseče na onaj inteligentan način. Onda je pokušao da iste godine kad je došao na vlast, da sredi sve u Rusiji, on bi stradao. Ne, on je napravio raspored i evo već 25 godina on po tom rasporedu mic po mic, deo po deo rešava stanje Rusije koja je bila uništena, ona nije bila poražena, ona je kapitulirala. Samo je trebalo da neko stavi još potpis na to, međutim on je to sve izvadio i zato je film o njemu, film o maču iz kamena. Ja bih napravio crtani film, romantični, da bih pokazao priču o maču iz kamena i objasnio da u politikologiji sve imate, liberalizam, hegemonizam, ne znam, autoritarna društva, sve živo imate, sem politike mača iz kamena. Ta politika se ponekad pojavljuje, duboko je hrišćanska i ona sobom nosi objašnjenje tajne priče o V.V. Putinu. Hajde da ga čujemo. Какое вы имеете право кого-то... Для этого международное право пытаются подменить порядком. Каким порядком? Основанным на каких правилах? Каких правилах? Что это за правила? Кем они?
изобретены. Совершенно непонятно. Но это просто дурь какая-то, чушь. Оно же пытается внедрять в сознание миллионов людей. Надо жить по правилам. Каким правилам-то? И вообще, если позволите, наши западные коллеги, особенно из США, не просто устанавливают произвольно такие правила, но и поучают при этом, кто и как должен их исполнять, кто и как должен вообще себя вести. Делается и говорится это все, как правило, в откровенно хамской форме. Это все то же самое проявление вот этого колониального мышления. Все время мы слышим, все время звучит: вы должны, вы обязаны, мы вас серьезно предупреждаем. Вы кто такие вообще? Какое вы имеете право кого-то предупреждать? Это просто удивительно. Может, это тем, кто так говорит, может быть, вам самим пора избавиться от спеси, перестать вести себя по отношению к мировому сообществу таким образом, отлично понимающему свои задачи, свои интересы. И пора все-таки избавиться от этого мышления эпохи колониального владычества. Хочется, так сказать, протрите глаза. Эта эпоха давно закончилась и никогда больше не вернется. Можно? Браво. Mali aplauz. Mat iz kamena u punom... Eto, kao da smo gledali, kao da smo gledali ovu emisiju. Ne, ali ovdje je isto zanimljivo sljedeće, pošto naravno svim našim gledalcima odmah padne na pamet da razmišljaju o sudbini Srbije. Gde je tu Srbija? Gde smo tu mi? Gde je tu Aleksandar Vučić? Ali onda treba da se setimo da je Putin 25 godina krio od svih, pa i od svojih najbližih saradnika, da je on izvukao mač iz kamena i da ga brže bolje vratio dok ne obavi posao. Tako da je on 25 godina pregovarao sa tim ljudima. Nije im govorio ko ste vi, nego je svirao My Way, pevao na engleskom, glupirao se ako treba, šalio se, delovao da je naivniji nego što jeste, pripremao tu priču. ODKB je napravio pa pustio da praktično se samo ukine, da i ne funkcioniše. Pustio je da pad Varšavskog pakta ostane na tome. Tajno je spremao svoje nova oružja koje nije pokazivao. Jačao je privredu svoje zemlje. Puštao je da deo njegovih bogataša ostane i opstane samo da pokaže lojalnost, da budu lojalni interesima ruske države. A da ostanu svojim bogatstvima i da ne objašnjavaju kako su zaradili prvi milion, nego da nastave da radi svojim iskustvom, pošto među njima imate prave one vukove sa Wall Streeta, samo su u Rusiji. I da umjesto da grade Ameriku ili Izrael, da nastave da grade Rusiju. I onda je on, koristeći njihovu energiju, njihovu veštinu, njihove zube zarivene u cevanicu protivnika, njihov napad na protivnika, ne na loptu, on je u sve to polako pripremao teren. U minskim sporazumima on je puštao da ga varaju i predstavnik Francuske i predstavnica Nemačke, Hollande i Merkelova, i da se on pravi toša, a da i tekako zna da oni samo jačaju Ukrajinu za onaj udarac kojim treba da dovrše Rusiju. To su oni priznali, ali on je to znao pre nego što su oni priznali. Znači, ta vrsta veštine da obavljaš posao i da se pripremaš za rat, a da istovremeno mirno gradiš ekonomiju svoje zemlje, grizeš usne, trpiš stradanja naroda u Donbasu. Znači, možda nađemo puno sličnosti između ovih 10 godina kojim Srbija postoji i onoga što je Rusija radila spremajući se da ojača. Pazite, nije slučajno. Kad je formirana glavna antisrpska medijska kuća i televizija koja se zove N1. Kada je ona formirana? Znate kad? Pre 10 godina. Baš tada. Baš tada. A 3 godine nakon toga se pojavljuje i televizija Top, koja će kasnije postati Nova S, koja se sad zove Nova. Oni svi zajedno imaju United grupu kao vlasnika. Imate deo njih, su oni Donald Petreus, CIA,
Amerika, veliki centar, deo njih je onaj drugi, druga ona velika investiciona grupa, znači vi imate formirano sve ono isto što je imao i Putin protiv sebe. Samo naravno u razmerama koje razlikuju odnos sveta protiv Rusije i odnos sveta protiv Srbije. Nije ista proporcija, ali isti pritisak. I onda samim tim očigledno je da naš vladar tek treba da pokaže da li će izvući mač iz kamena i time povesti Srbiju na čelu svih potlačenih naroda Evrope, a pre svega Balkana, ili će ostati na daljim pripremama za nekog sledećeg vladara koji će to možda uraditi. Znači, činjenica je da je tu napravljen rez, da petooktobarska rešenja nisu prihvaćena, da predaja svih institucija zapadnim ambasadama u kandže, da ne kažem u ruke, više nije bila opcija. I samim tim, očigledno je da on tim putem, to je jedini put izlaska iz propasti. Jer mi smo osuđeni na propast odlukama iz 1918. odlukama iz 1929. odlukama iz 1941. odlukama iz 1943. 1944. 1945. odlukama iz 1948. 1974. odlukama iz, ne znam, 1991. 1995. 1998. 1999. 2000. Znači, to su sve 2006. 2008. Znači, to je sve putanja naše propasti. I odjednom vi imate jednu jaku kontru, jedan kontravulkan unutrašnji koji to sve briše, a istovremeno na nevidljiv način. To nije tako teško jer niko ne očekuje od nas. Znate, kad očekuju, ljudi su oprezni. Ali kada ne očekuju, oni misle su sa Srbijom završili. Zajedno sa Jugoslavijom, da su je zgazili. Međutim, to nije tako. To se nije tako desilo. I zato je za mene primer Vladimira Vladimiroviča Putina, nezavisno od toga što je on Rus, nezavisno od toga što je on pravoslavan i da je musliman i da se to dešava u Aziji, ja bih isto navodio da je to primer iste taktike. To je taktika obori glavu, ali nemoj da klekneš. I puštaj da reči budu na oltaru žrtvovanja interesima velikih zapadnih sila, da reči lebde kao konfete, kao koske, da oni grizu to, da se raduju, da nam se smeju. Sve to pusti. Jačaj ekonomiju, jačaj našu privredu, jačaj našu vojsku. Ne daj da uđemo u krstaški rat te zajednice, križarske zajednice protiv Rusije. Traži balans, budi primjer za mnogo veće zemlje. Znači, mi to sve radimo i zato sam ja na strani naše države i zato ja verujem u budućnost ne samo našeg naroda, nego i naše države i čitavog srpskog sveta. Da, da. Broj pet, da vidimo ovako, ajde mali uvod. Dakle, neposredno pred samit u Kazanju došao je do telefonskog razgovora između predsjednika Putina i predsjednika Vučića, pa da čujemo impresije koje nam je naš predsjednik tim povodom rekao. Poštovani građani Srbije, upravo sam završio razgovor sa predsjednikom Ruske federacije Vladimirom Vladimirovićem Putinom. Gotovo 2,5 godine nismo razgovarali i imali smo dobar, otvoren, dug i sadržajan razgovor. Govorili smo, naravno, onome što je bio povod, a to je 80 godina od oslobođenja Beograda. Zahvalio se predsjedniku Putinu na čestitkama i ukazao na slobodarski duh, nepokolebljivi slobodarski duh srpskog naroda i zahvalnost Srbije i našeg roda jedinicama Crvene armije koje su zajedno sa srpskim jedinicama učestvovali u oslobađanju našeg glavnog grada. Razmenili smo mišljenje o svim važnim bilateralnim pitanjima i onim ekonomskim i posebno sam se zahvalio predsjedniku Putinu na tome što je preko Aleksija Milera učinio to da Rusija i ove zime obezbedi dovoljne količine gasa za Republiku Srbiju na nivou od 6 miliona kubnih metara plus 2 miliona plus 3 miliona. Ovo je shema koju ste zapamtili još iz prethodnih godina, koja je za nas od izuzetnog značaja po vrlo povoljnim cenama. Zahvalio sam se, a razgovore i ono što
je iz prošlosti zaostalo da se pregovara i da se ispuni i obojica smo izrazili nadu da će kompromisnim rešenjima u narednom periodu biti rešeno. Dakle, pre svega, prvo da ikonografski analiziramo ovu scenu. Šta vidimo iza predsednika Srbije? Vidimo zastavu sa našom trobojkom, belim orlovima, koji podsjećaju na duhovno poreklo i na svetosavski zavet naš, i krunom. Kruna je simbol suverenosti države. To nije simbol konkretnog vladara, to je simbol suverenosti države koja je miropomazana. I to miropomazanje nije padalo samo na čelo naših vladara, nego je osvetlalo i tron. I sve one koji će na tom tronu sedeti, pa čak i na tronu Republike, nastala je ako je u kontinuitetu te suverene politike. Znači, kad god smo suvereni, mi smo na neki način i monarhija. Kad god smo razjedinjeni, posvađani, tada se ta kruna, ta kruna nestaje ili ide u staro gvožđe. Drugo što smo vidjeli za toga, vidimo scenu iz srednjovekovne srpske istorije i to nikog drugog do cara Dušana, malog njegovog prestolonaslednika, mladog cara Uroša, njegove Jelene, njegovih glavešina koji su tu, među kojima jedan je i otac kneza Lazara, među kojima su tu i oni koji će svojim potomstvom, ne samo realno učestvovati u toj varijanti, vidimo vitezove naklonjene prema vladaru i to sve mi gledamo iza glave našeg vladara, predsednika. Nimalo slučajno. Kadari mogu drugačije da izgleda, mogu da budu uperene na drugi način. Da su, znači, suverenost na toj slici, suverenost tog barjaka i onda imamo tu vrstu ozbiljnosti našeg predsednika koji neočekivano za svoje zapadne, kako ih on uvek naziva, prijatelje, radi nešto nedozvoljivo. On je bio u kontaktu, živom kontaktu, neposrednom, sa Vladimirom Vladimirovićem Putinom, koji je objekat najveće količine zabrana, sankcija u istoriji čovečanstva, a da ne govorimo o Evrope. I on je upravo govorio o tome da je sa njim prijateljski razgovarao, nije mu držao lekcije, nije mu objašnjavao da krši međunarodno pravo, da je napao na suverenu državu u Ukrajinu. Ne, ne, ne. On govori o prijateljskom razgovoru i u tom prijateljskom razgovoru on pominje to da nema nikoga na ovom svetu ko njemu može da zabrani da razgovara bilo sa kim. Pa bio to i predsednik Putin. Ili bilo ko drugi. Ta vrsta priče o našoj suverenosti, neočekivanog susreta sa Putinom posle 2,5 godine, i to uoči kazanja gde on poslao, da podsjetimo, 4 ministra. Da. Znači jednu jaku delegaciju, između ostalih i potpredsednika vlade, koga nije smenio, iako ga svi živi ubeđuju da treba da ga smeni, ali ga nije ni postavio kao model svoje državne politike. On je deo tog balansa. Potpredsednik Vulin. On je deo tog balansa. I onda u tom balansu on govori o tome da neće dopustiti da mu bilo ko kreira način na koji će on Srbiju spašavati. Jer vi, ako imate Scilu i Haribdu, i onda morate svojim brodom da prođete između njih, vi ne možete da Haribdi kažete ljutim se na Scilu, a Scili da kažete ljutim se na Haribdu, nego ćete vi da prolazite i ako treba da šaljete osmehe na sve strane, vi ćete slati te osmehe. To što je predsednik Putin prihvatio taj razgovor, to govori o tome da Rusija ne primenjuje kaznenu politiku koju primenjuje Zapad. Zapad ne dopušta da vi uradite ono što oni ne žele. A globalni jug, kako ga nazivamo, nekad smo zvali Istok, ili Rusija i Kina i Indija sa prijateljima, oni se ne ponašaju tako. Ne. Oni, pa rečenica Vladimira Putina, da on podržava Srbiju šta god ona da uradi, jer zna da je to sigurno u njenom interesu, najbolje govori o tome šta on misli i o našem predsedniku, i o našoj državi, a i o našem narodu. Tako da s te strane, taj balans koji nije izrodio prestankom dolaska zapadnih diplomata i državnika u Srbiju. Nakon ovog razgovora su
itekako dolazili ovde. Ne, neko će reći, ali to je zbog ovoga i zbog... Pa da, zbog ovoga i zbog onoga. Ali oni umeju da ne dođu. I kad imate i ovo i ono, jer ako je neki mamac njih privuka da dođu ovde, to je isto veština da mi taj mamac koristimo da oni dođu ovde. A da ćemo, šta ćemo mi dalje s tim mamcem, to je naša stvar, to nije njihova stvar. Mi smo pokazali Hrvatima koji su bili šokirani, ako čitate njihove medije, baš čaršijske medije, prištinske medije, razne medije neprijateljske, deo montenegrinskih, titogradskih medija. Znači, vi kada tu gledate, vi vidite užas njihov očaj. Kako sme da Ursula von der Leyen dođe kod takvog čoveka? Koji je razgovarao sa Putinom prijateljski i razgovarao sa njim i nije mu ništa prigovorio, niti ovaj njemu prigovorio, jer je time dao do znanja. Ne treba da idem u kazanje. Nije rekao u tom razgovoru i da sam mogao da idem, pitanje da li bih otišao. Znači, on na neki način isto komentariše. On ne želi da laže, on želi samo da govori suverenu istinu, da mi ne živimo oslobođeni tereta prošlosti, pritisaka koje samo mi trpimo. Pa nije ista ruska sudbina sa nuklearnim naoružanjem i naša bez nuklearnog naoružanja. Mi smo imali bombardovanje od strane svih zemalja NATO-a. Rusija nije imala tako bombardovanje. Oni to krišom rade, ali ako ništa drugo, makar njihovi avioni ne bombarduju i njihovi piloti ne bombarduju Rusku federaciju, već to rade ukrajinski piloti ili njihovi piloti preobučeni ukrajinski. Ali ne rade to otvoreno na način na koji su nama radili otvoreno. Znači, Rusija je dobro zna kakva je naša pozicija. Malo hrabrosti u našem slučaju je isto kao ogromna hrabrost u ruskom slučaju. Znači, tu je proporcija vrlo važna. Ovo je dokaz suverenosti. Ovo je dokaz kako se to radi. I to što postoje ljudi koji su patriote, koji poštuju predsjednika Putina, a ne shvataju ovo što ja sad ovde govorim, i ubeđeni su da naš predsjednik vodi izdajničku politiku i antipolitiku i antisuverenu politiku, to govori o tome da je iz mržnja vi lako prerastate u bolest duše, a iz bolesti duše u duševnu bolest. I onda vi postajete tragični slučajima kojima niko ništa ne može da objasni, sem da vas stavi u ludačku košulju, da se malo oporavite, osmehnete. Jer njihova reakcija, da oni kritikuju Putina, oni se ljute na Putina, umjesto kažu, aha, pošto je Vladimir Putin tako uradio, sigurno da nije reč o engleskom čoveku, jer nikada Putin ne bi tako razgovarao i ne bi dopustio takvom čoveku da vlada na taj način, uz njegovu podršku, sve vreme Srbijom. I to je znak u kome mi sad imamo trezvenost koja je na strani onih koji nisu opsednuti mržnjom, jer ako je neko poput Ustaša počeo da ide na predsjednika Vučića, a ne na loptu, on neće primetiti ako ta lopta ide na strani istočne geopolitike. Neće ni primetiti. Oni će neprestano da gledaju futbalera, a ne loptu, i onda će da nasrću na tog futbalera, čak i ako ga Rusija i Kina, Indija stave u svoj tim, oni će dalje nastaviti. I to je problem te mržnje koja vodi u propast. Nastavljamo tačno tamo gde smo sada stali, a sada idemo na taj reklamni blok, to je po protokolu tako i šta da radimo, neki idu reklame. Živela privreda! Čašica razgovora sa Bekom Dešom, ali i sa Bokanom. Sada ćemo da čujemo i predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, koji neretko kaže da se Srbija nalazi na evropskom putu, ali čuva prijateljstvo sa Rusijom i Kinom. Drugi put ga slušamo. Drugi put ga slušamo, tako je. Pa da čujemo. Evo, samo što nije. Putu, ali uspešno u gotovo nemogućim uslovima, čuva svoje prijateljstvo i sa Ruskom federacijom i Kinom, ističe predsednik Srbije. I onda mi je bilo lako da predsedniku Putinu saopštim da neće stići u Kazanj. A znate li šta bih sve ugrozio da sam otkazao ove sastanke i da sam otišao u Kazanj? Da tim ljudima kažem koji su mi to predlagali, pitanje je kako bismo opstali u naredni godinu i tri meseca. I samo nemoj da me učite ko Boga vas molim, ni spoljnoj politici, ni odnosima u svetu, jer ih znam bolje nego bilo ko. I sačuvao sam poštovanje i predsjednika Putina i primio i sačuvao poštovanje predsjednice von der Leyen, a da, Srbija se nalazi na evropskom putu, jer se politika Srbije ne menja u kafani preko noći.
Ajde sad. Ajde. Ajde sad. Sve si to rekao i ti. Da čujemo evropski put. Da, da nastavimo dalje. Evropski put. Šta je evropski put? Šta je? To nije put Evropske unije. E, odmah time da se rešimo da. Svih mogućih kritika. Pitanje je da li je Evropska unija na evropskom putu? To je pitanje svih pitanja. Vidi. Oni ne hode evropskim putem. Oni su napravili neki svoj put, proglasili ga evropskim putem, a to je kao što svaki put koji se nalazi u nekoj zemlji ne vodi uvek tamo gde piše. Postoji puteva, ono zove se ćor sokak, ne znam, slepa ulica. Evropska unija ne ide evropskim putem i to je strahovit problem, a mi idemo evropskim putem, ali to nam daje mogućnost da govorimo mirno i da neko stavi predsjednika Srbije na poligraf i on kaže ide evropskim putem, videlo bi se da on ništa ne laže. On zaista ide evropskim putem, ali evropskim putem. Evropski put je put kojim vekovima ide naša zemlja. Nezavisno od komunizma, kapitalizma, ne znam, liberalizma, neokonzervativizma, svega ostalog, to je naš put. On je zacrtan još početkom 13. veka i traje do dana danas. Nažalost, bilo je tu raznih problema na tom putu, ali mi dalje idemo tim putem. Znači, ničeg novog na ovom svetu i u srpskom svetu. Mi idemo tim evropskim putem jer se nalazimo u sred Evrope. Nalazimo se iznad prve Evrope. Šta je prva Evropa? Grčka. Majka Evrope je Grčka. Helenska demokratija, njihovi polisi, gradovi države, urbana civilizacija, sve je nastalo u antičkoj Grčkoj, a zatim nakon toga u Vizantiji. To je sve nastalo tu. Znači, mi se nalazimo čak severnije od prve Evrope. Znači, mi se nalazimo u sred Evrope. I samim tim naš evropski put se ne dovodi u pitanje. E sad, s druge strane, ajde da pristanemo na to da je put Evropske unije delom evropski put. Ajmo da pristanemo na to. Tehnički. To znači sledeće. Mi na tom putu dobijamo određena sledovanja koje dobijaju svi oni koji su na tom putu. I mi idemo tim putem. Prihvatamo ta sledovanja, ali ne damo svoju dušu. Ne potpisujemo putni nalog. Nego se krećemo tim putem. Zašto? Nema drugog puta. Koji je drugi put? Rusija se ne nalazi na našim granicama. BRICS nije alternativa Evropskoj uniji. BRICS je jedna inicijativa. To je nešto što tek treba da postane možda jedna vrsta zamene za Evropsku uniju. Ali to pitanje neke budućnosti. Sad, realno, BRICS nema svoje strukture, nema svoje bankarske, finansijske, privredne strukture koje mogu da zamene sve ono što mi dobijamo otvaranjem tih famoznih, apstraktnih, magijskih poglavlja. Gde mi dobijamo nešto, ali niste završili ovo poglavlje, mi kažemo da, tačno, u pravu ste, idemo dalje. Ali vi možda nikad nećete doći u Evropsku uniju, mi kažemo, ali smo sad suze prolivamo. Da. Znači, put uz Evropsku uniju, na evropskom putu kome mi više pripadamo nego oni i autentičnije nego oni, to je nešto što je sine qua non, to je nešto što mi ne možemo da izbegnemo. To je put preživljavanja naše privrede. Pa kao EXPO, pazite, ne uvesti sankcije Rusiji, a imati EXPO, to je kao nemoguća misija sa Tom Cruise-om, samo sa Vučićem ulozi Tom Cruise-a u ovoj prilici. Jer to mnogo, mnogo je teže to nego, ne znam, nemoguća misija 1, 2 ili 3. 3. Jer, da, zašto je EXPO, to nije nikakav sajam. To je jedna vrsta ojačavanja čitave strukture, infrastrukture, logistike, državne administracije, naše privrede, naših međuodnosa, naše ekonomske diplomatije. Sve to zajedno jača i podiže nas na viši nivo EXPO. I onda mi postajemo poželjni saradnik Mađarskoj, koji je naš glavni saveznik unutar Evrope, ne Evropske unije, nego unutar Evrope. A priključuje nam se polako i Slovačka. Ko zna koja je još zemlja? Bugarska. Ha, verovatno će i Bugarska, s obzirom da je Bojko. Bojko porba je vidio. Vidjet ćemo. Okay. Pritisak, oni su, nažalost, ušli u NATO pakt. To je jako teško, ide sa izvlačenjem i Crne Gore i Bugarske. Vidjet ćemo šta će biti. Mađarska je već pokazala veštinu u tome. Vidjet ćemo šta će biti. Drugo, oni umeju da ubiju. Kao Fica.
Da. Tako da i pa, Borisov je... može da nestane. Tako da mi ste strane... Da. Pa, pa, da, izjavio je... Ne, to je mnogo ozbiljnije nego što mi mislimo. Da. Jer Zapad ima te surove metode. Neki put kinematografije zapadne, kad gledamo trilere, vidjet ćete šta rade tamo, šta radi MI6, vidjet ćete šta radi CIA, a mnogo više nego kad čitate političke vesti. Da, da. Nego u filmovima, posebno engleskoj i američkoj kinematografiji, vi vidite sve te velike tajne koje se kriju u tome. Ali interesantno je, kao što smo mi brže se približili mađarskoj granici našim vozom nego oni. Mi ćemo pre njih da stignemo u tome. Tako isto i naš Expo nam da isto neku vrstu prednosti. Tako da mi ne moramo nužno da budemo, a pazite, ne zaboravite da su, da je Budimpešta, to je Budim i Pešta, da je to carski grad. Da je to jedna od dve prestonice najmoćnije evropske sile uoči Prvog svjetskog rata koja se zvala Austro-Ugarska i našeg najvećeg protivnika. Mi smo polovinu našeg najvećeg protivnika prebacili na svoju stranu. I moramo da kažemo, više su oni na našoj strani nego mi na njihovoj strani. Mi njima manje trebamo nego oni nama. Iz mnogo prilika, jer je pritisak na njih manji i pritisak na njima postoji samo zato što je premijer Orban drugačije postavio svoju unutrašnju i spoljnu politiku, zato je pritisak na njima. Inače, ne bi imao nikakav, a mi bi imali pritisak na sebi šta god da uradimo. Jer videli smo posle 5. oktobra, nije oslabio pritisak na nas. Iako su klečeći naši tadašnji suvladari, pošto su vladari bili zapadni ambasadori, su predavali sve. Od RTS-a, sve. Preko privrede, vojske, haških optuženika, ma sve je dato. Način na koji mi opisujemo bombardovanje 99. godine, naša, ma sve je dato, bez ikakvih uslova, a i dalje su nas pritiskali. I to je najbolja pouka za predsjednika Vučića, da vidi da nema milosti, da nas oni neće pustiti ako mi popustimo. Što smo tvrđi, oni će biti bolji prema nama. To je tajna koju je shvatio i Orban, to je shvatio i Vučić i tom logikom mi se uspinjemo na tom našem nekom čudnom prostoru koji nema ime. Mi nismo BRICS, a mi nismo ni Zapad. Ni Mađarska nije Zapad, iako je formalno članica Evropske unije NATO-a. Ali ona je članica NATO-a koja ne želi da pomaže NATO u borbi protiv Rusije. Ona je članica Evropske unije, a imamo snimak kako premijer Orban baca zastavu Evropske unije kroz prozor iz svoje kancelarije dole na ulicu, a to nije slučajno. On nije pompezni političar tipa Trumpa, iako ima sličnosti među njima. Pa i voli se. Ali nema tu crtu. Njihova suverenost se voli međusobno. Njihov odnos prema zajedničkom neprijatelju, toj dubokoj državi, ih približava. I on je bacio, možete zamisliti kakve je on imao pritiske, ucene i uvrede na račun mađarskog naroda i mađarske države kad je to uradio i bacio tu zastavu. Bacanje zastave je svedočanstvo toga što je on preživao da bi bacio tu zastavu. Da. Jer je on nju prvi prigrlio. On je bio prvi vođa antikomunističke Mađarske. On je rekao, jeste, ja sam bio najveći protivnik Sovjetskog saveza, ali nisam protivnik Rusije. E, to je da. To je ta razlika. To je kao priča o Evropskom putu i Evropskoj uniji. Tako i priča o Sovjetskom savezu i Ruskoj federaciji. To nisu iste priče. A na zvuk, na prvu pomisao, liče. Da. Tako da se vratimo na priču o Evropskom putu, naš evropski put ide našim korakom. Ja sam siguran da bi bilo loše da idemo sporije, ali i da idemo brže. Ovde postoji pravi ritam. Zove se mera. Mera je suština dobrog života. Mera je suština zdravlja, odnosa tela i duha. Mera. Ta mera, zato predsednik ima ljudi koji žele da mi usporavamo privredno iz nekih, recimo, nacionalnih razloga. On njih sklanja i ne dopušta da mi posustanemo i da stanemo na tom putu. A opet neki žele da mi požurimo na tom putu, a on njih zaustavi i kaže nemojte pritiskate gas jer možemo da u krivini izletimo. Jer ne znamo šta je iza sledeće krivine. Ispred svake krivine mi usporavamo. A krivina u prevodu na srpski je neko iskušenje. Recimo sankcije Rusiji. To je jedna krivina. Mi smo tu usporili. Nismo hteli da novim poglavljima plaćamo to da izletimo sa tog puta i da budemo ubačeni neki virtualni put sluge ranjstva na način koji je opisao predsednik Putin u onom svom obraćanju
zapadnim liderima i objašnjavajući šta tu ide. Znači, mi idemo tačno onako kako treba. I zaista, da se nalazimo u nekoj drugačijoj poziciji i da je narod drugačije nastrojen prema sopstvenoj državi, ja bih sad mnogo direktnije pohvalio i predsjednika države i njegovu posebno spoljnu politiku, ali to besmisli, ima kontraefekat. Onda ljudi kažu, ja, vidi, jer mi izgleda smemo sve da hvalimo sem predsjednika Srbije. Smemo da hvalimo Putina, smemo da hvalimo Sija, smemo da hvalimo, ne znam, Trumpa, smemo da hvalimo, ne znam, bivši nacionalni front, ili Bardelu u Francuskoj, Melonijevu u Italiji. Smemo da hvalimo Milanovića, recimo, u Hrvatskoj, kog god hoćemo da hvalimo, a ne smemo da hvalimo predsjednika Srbije. To je nešto stvarno nenormalno. I to predsjednika Srbije koji drži taj težak ritam, obavlja nemoguću misiju i uspeva da taj europski put uskladi sa našim viševekovnim odnosima sa Rusijom. Pogledajte, recimo, sudbinu Crne Gore. Gde je njihov brod? Gde je stvarno? On se razbio na neku Scilu ili na neku Haribdu, ja ne znam na koga, ali se razbio. Daske na sve strane. Lete. I oni sad se raduju što uopšte mogu da iznesu rezultate popisa. Zamislite vi koliko su oni zarobljeni, koliko su porobljeni, koliko su utopljeni. Kad boje se, godinu dana im treba da se prebroje. Više, godinu, da bi se prebrojali. A ima ih 600.000. Da bi se prebrojali. A to govori o tome. Da bi odredili da jezik kojim najviše govori ljudi, građana Crne Gore, ne može se da bude jezik kojim oni službeno govore, jer oni odmah skaču, skiče, mržnja, haos, bacaju kamenice, Hrvatska ih brani, to bože. Znači, kakvim su oni problemu? A tek njihov odnos sa Rusijom, njihov odnos s NATO paktom, njihov odnos sa međunarodnom i regionalnom politikom, njihov odnos sa Beogradom, pa to je stvarno jezivo. Kako je to? Mnogo lošije nego u Budimpešti. Evo, Budimpešta neki je primjer. Ne moramo Beograd. Budimpešta neki je primjer. I sad mi ne možemo da pohvalimo predsjednika, sem sa udvoričkim osmehom i sem sa tim hvalili bi ga šta god on uradio. Ne, mi ovdje imamo razloga da ga hvalimo zbog toga što je uradio. A ne šta god uradio. Ne, ne, ne. Ima oni koji ga hvale šta god uradio, a ima oni koji ga hvale zbog onoga što je uradio. Ja pripadam pod B. I mnogi se ljute. I nisam od uvek bio ni tako oduševljen, niti sam tako brzo i potpuno razumeo politiku predsjednika Vučića. Razumeo sam je pre svega uz pomoć odnosa sa Mađarskom, odnosa sa Republikom Srpskom, odnosa prema Srebrenici, odnosa prema kulturi sećanja, prema Jasenovcu i stradanju našeg naroda, pre svega u Hrvatskoj, odnosu prema NATO bombardovanju, a onda kao kruna čitave, da i odnosu prema crkvi, Srpskoj pravoslavnoj crkvi i Hilandaru, gde mi kao država pomažemo zakonom državnim Hilandaru i na kraju svih priča kao kruna spoljnopolitička odnos prema Ruskoj federaciji. To je neuvođenje sankcija Ruskoj federaciji jedini. Pazite, kad se vi u nečemu jedini u Evropi, ne možemo da zamislimo kakvi su to pritisci. Ne možemo da zamislimo kakve su to pretnje. To nisu pretnje samo političke. Pritis. To su pretnje i medijske i fizičke. I sad ja trebam da ne podržavam Srbiju, državu Srbiju i njenog predsjednika, zato da bi se umilio nekom gledaocu koji će na osnovu toga da mene procenjuje, a ne na osnovu mojih reči, pameti, života, biografije, učešća u ratu ili bilo čega drugog, stradanja porodice. Ne, ne pada mi na pamet da zbog aplauza, lakih poena, žrtvujem ono zbog čemu sam posvetio moj život. To je odbrana Srbije. Pre svega odbrana srpskog naroda, a onda kako sam sazrevao, video sam da se polako pomaljaju i tragovi srpske države. Nije postojala srpska država. U Jugoslaviji, SFRJ Jugoslavije, Srbija nije postojala, suštinski. U SRJ Jugoslavije ona je i postojala i nije postojala. U Srbiji i Crnoj Gori ona je i postojala i nije postojala. U početku Srbije, onoj formalnom početku, ona isto tako nije postojala i jeste postojala. Kako se uzme? Sada postoji. I odbrana srpske države je deo srpskog patriotizma. Obavezni deo kompleta. Ne možete vi da volite srpski narod, a da ne volite državu koja brani srpski narod, koja u sebi ima vojsku, koja u sebi ima diplomatiju,
koju napadaju, državu srpsku napadaju šiptarsko-albanski političari u Ujedinjenim nacijama i hrvatski političari gde god se nađu. Oni napadaju srpsku državu, ne napadaju srpski narod. Oni bi napravili deal sa srpskim narodom, samo da zgazimo srpsku državu, jer lako će oni završiti sa srpskim narodom kad nestane, znate, kad nestane Republika Srpska Krajina, oni su očas posao završili posao sa preostalim Srbima u Hrvatskoj. To se uvek zna, kao kad je nestala Kraljevina Jugoslavija posle Aprilskog rata, oni su začas obavili posao sa Srbima u tadašnjoj Hrvatskoj Banovi. Znači, moramo da budemo oprezni, da pazimo, da se ne desi da u sva zaklinjanja, vitlanja zastavom, suzama na licu, iskrenim suzama na licu, uspevanje pesama o Kosovu, mi na kraju ne budemo saradnici šiptarskih Albanaca u borbi protiv političkog Beograda, čitaj, u borbi protiv srpske istorije i srpske države. Jer ja, recimo, kada čitam, znate koliko ima nekih komentara negativnih, recimo, mene, ajde uzmemo mene, branim državu srpsku, oni me vređaju, ti razni, a i drugosrbijanci, to je logično, nego i deo srpskih patriota me vređa sa tezom da predsjednik Vučić nije srpski patriota i nije branilac srpske države i zbog toga mene napadaju, a onda im se priključe ustaše. A onda oni aplaudiraju ustašama. A onda im se priključe ti, ajde kažemo, muđahedini, neki baš čaršijski talibani, koji ne kriju ni imenom, ni prezimenom, ni stavom da me mrze zbog srpstva, a ne zbog odnosa prema politici, i oni se priključe njima, kažu tako je, upravo, ćirilično tako je, ćirilično upravo ste. To dokle duševna bolest, mržnje prema jednom čoveku može da dovede, to stvarno nije normalno. To stvarno nije normalno. To je kao neki igrač za koga misle da igra u nekom timu, dođe u vaš tim. Igra centrafor u vašem timu i vi dalje njemu zviždite, iako daje golove za vaš tim. Tako da ta vrsta poremećaja je, nažalost, zavladala i mnogi ljudi iz inercije, neki ljudi ne žele se zameraju, da sprave svađu u porodici, nego ćute. Pristojni ljudi inače često ćute, a drski govore. Vi znate da kada svi ćute, neko drekne, onda vi čujete dreku, a ne čujete ćutanje. Tako isto i u ovome. Ja pozivam samo naše ljude koji žele da brane Srbiju i srpsku državu da ne ćute. Ne moraju da se svađaju, samo nemoj da ćute. Nego nek pokušaju da nađu trunku hrabrosti, jer potrebna je hrabrost da biste branili srpskog predsednika. Hrabrost je potrebna, jer naravno odmah ide automatsko kamenje, blato, pljuvanje, vređanje. Mene je baš briga za to, mene to ne interesuje. Ja sam miran i pred svojim savešću, i pred prošlošću, i pred budućnošću. A imam repere, Mađarska, Svetosavlje, Rusija, Kina, Indija, Egipat. Znači, imam repere koji potvrđuju, kao kompas, potvrđuju mi da sam na dobrom putu u najtežim mogućim okolnostima. Kina. Pomenuli smo Kinu. Pa da vidimo kako Kinezi reaguju na posetu Analene Baerbock. To je slika koja obišla svet, pa da mi pogledamo i mi. Broj 22 je taj prilog. Ostavite nam to, onda možemo da komentarišemo. To je da naš Bokan može da kaže koju o tome. Broj 22, evo, Analena Baerbock stiže. Jesi vidio ovu srdečnu dobrodošlicu? E, ovo nije Kina. Nego? Pa čitao sam sad komentare. Ovo je nameštaljka. Ovo je njen obilazak dalekog istoka i ona je došla u Maleziju. I onda su joj, avion su joj prebacili u jedan drugi deo, pa nju čeka tamo levo na prekinutom kadru. Nju čeka crveni tepih i čekaju je predsednik i premijer Malezije. U toku toga, neko je napravio sve ovo da bismo mi se radovali dočeku u Kini. Pa radovali smo se. Da, pa radovali, da. A onda nakon toga da objave sa celom, čitavim kadrovima to, da objave da nije reč o tome i da ispadne da mi lažemo. To je da laže Kina, da laže Rusija, kojima ne pada na pamet da se bave dočekom Analene Baerbock. Oni se time ne bave. Time se bave PR agencije zapadnog tipa. Znači, ovo je tipičan primer jedne od stvari koje oni naprave, a onda puste istinu, a onda se mi razočaramo i pomislimo da je to napravila ona strana koja to nikada ne radi, a ne ona strana koja to uvek radi. Tako da, to što je Kina, to u januaru bilo, to je bilo u januaru ove godine. A sad su pustili? Pa da, sad je pušteno. Januar je pušteno u ovom kontekstu, a u onom kontekstu dolaska, tako da gledao sam te snimke njenog boravka po dalekom istoku, Kina nju dočekuje onako kako zaslužuje, bez trunke
preterano poštovanja, ali ovo prosto je sticajem okolnosti. Ali nije baš ovako. Pravi je kontekst, pravi je kontekst, ali je pogrešna situacija i onda oni pokušavaju da nađu trik da mi pomislimo da to što ovo fizički nije istina, da je u stvari nešto drugačije u odnosu Nemačke i Kine, a nije. Ajmo broj 7, sada da malo se vratimo. Sad ja idem dalje, sad ajmo dalje. Da idemo dalje, idemo baš. 39 smo premili, samo po 5 pusti. Idemo broj 7, a onda ćemo da čujemo tebe, šta ti kažeš o tom. Tonino Picula, evo ja vam sad kažem, nikada neće voditi politiku Srbije. Nikada. Još 100 života da živi, neće voditi politiku Srbije. I to je ono što garantujem građanima Srbije. Neće voditi do maja 27. godine. A posle toga još mnogo će morati vremena da prođe, da dođu oni kojima će ovakvi moći da naređuju. Tako da, sve je lepo, dobrodošao, sjajte lepo, malo prošete od svojih nevladinih organizacija do svojih opozicionih stranaka koje se slažu s tobom da je suština u Srpskoj crkvi problema i Vučiću, Zlikovcu, a nije problem u tome što mi vi ne dozvoljavate da posetim Jasenovac, što ne dozvoljavate predsedniku jedne zemlje da se slobodno kreće i da samo položi cveće ili venac u Jasenovac i tako da, pa ćeš ti da mi držiš predavanje o nečemu. Tako da, mene je zabavna ova priča. A inače, ne možete da verujete koliko bih se radovao tom susretu. Nego iz drugih razloga morat će neke uslove da ispuni, morat će malo lepše da govori o Srbiji. Pa morat će mnogo lepše da govori o Srbiji, s mnogo više poštovanja da govori o Srbiji, da bi ispunio uslov da se kvalifikuje da dođe do mene. Dakle, da govori istinu, a ne da laže kao što je lagao ovde. I da se izvini za ove teške i lažne optužbe, a onda će moći da razgovara sa mnom. Ali ne mora sa mnom on uopšte da razgovara, nikakav problem. Ima on svojih nevladinih organizacija, opozicionih stranaka. To je čudo od razgovora što će da imaju. Čudo je. Da će razgovarati sa njima. A živ nisam od straha od njegovih izveštaja u Evropskom parlamentu. Ne mogu vam objasnim kako se tresem od straha od celog Evropskog parlamenta i od Tonina Picule zajedno. Tako da se ljudi ne sekiraju. Politiku Srbije vodit će oni koji su birali građani Srbije, a ne Tonino Picula. Pa evo, Tonino Picula. De jure, vi imate de jure, imate jedan maskirni komplet. Čovek rođen u Malom Lošinju, dalmatinsko ime i prezime, pripadao socijaldemokratama, spolja gledano, umereni Hrvat. De jure. To je kao sa Natašom Kandić. I ona je de jure Srpkinja. A de facto, on, ne samo što se on ponosio svojim slikama sa oružjem u ruci, iz takozvanog domovinskog rata, kako oni to nazivaju, čime se on hvalio i tražio i jurio glasače da bi postao gradonačelnik u Velikoj Gorici, nego je on pripadao onoj struji socijaldemokrata hrvatskih koji su bili protiv srpskog naroda još od samog početka kada su komunisti između dva svetska rata sarađivali sa Ustašama u borbi, zajedničkoj borbi protiv velikog srpskog hegemonizma, monarhije, krune. Imate zajedničke akcije u zatvoru gde su robijali zajedno Moša Pijade i Mile Budak. I oni su pravili svoje konstrukcije zajedničke protiv interesa srpskog naroda i protiv svega što je srpsko. Ta linija socijaldemokratije koja je anti-srpska, nažalost, postojala i 90. godina. Nijednu reč nije rekao Tonino Picula za stradanje porodice Zec. Nijednu reč nije sad skoro rekao kada je domovinski pokret, takozvani domovinski pokret u Hrvatskoj, dao svoj uslov da će podržati vladu Hrvatske samo pod uslovom da nijedan Srbin ne bude u vladi. Čak i ako taj Srbin pripada partiji koju vodi srpska stranka u Hrvatskoj koja nije baš poznata po svom velikom srpstvu i koja je dala ozbiljnu podršku Tuđmanu u onim vremenima kad se prelamalo sve početkom 90. godina. Znači, Tonino Picula je autentični ustaški političar u odori maskirnoj uniformi socijaldemokrate Dalmatinca. Tonino Picula. Tonino Picula. Toni Cetinski. On nije to što izgleda jeste, jer ako pogledate njegove intervjua, ja sam se potrudio da iščitam sve moguće njegove razgovore. To je
napadi i ismevanje Srpske pravoslavne crkve. Napadi na Srbe gde god se nalazili. Srbe iz Crne Gore, Srbe iz Republike Srpske, Srbe iz Srbije, Srbe bilo gde u svetu. Mržnja prema srpskoj državi. Lična mržnja prema predsjedniku Vučiću i njegovoj državnoj politici. Njegova saradnja sa delom opozicije Beogradske i sa čitavim, kako on kaže, civilnim sektorom. Jer on kaže, nema mi ništa protiv Srba. Evo, recimo, super sarađujem sa civilnim sektorom, pa u zagradi koji mrzi Srbe, da. Napada Srbe, ne znam, smatra da je sve srpsko užasno, primitivno, zločinačko. Znači, ovdje imamo konkretan primjer čoveka koji je izabran da nastavi najtvrđu antisrpsku politiku u kojoj ne možete im umiliti. Oni kažu, kaže to Nino Picula, neće mene prevariti privredni uspjesi Srbije, kontakti sa Mađarskom. Ja jako dobro znam da samo usklađivanjem sa politikom Europske unije Srbija može da pristupi bliže Europskoj uniji. To znači sankcije Rusiji i priznavanje Kosova. Međutim, on kaže i ovo, i ako to urade, nije dovoljno. Nije. To je suštinska njegova izjava. Tu se recimo razlikuje od mnogih evropskih političara, pa čak i od nekih hrvatskih političara, koji bi bili više nego zadovoljni kad bi mi uradili samo te dve stvari. Ne, on kaže, to nije dovoljno. To je početak, ali odnos prema medijima, sudstvo, znači sve onda kreće taj program u kome vi vidite njega kao nekakvog srbomrzitelja, a ne hrvatskog, a kamoli evropskog političara. I to sve ovde na svoj način, prilično precizno, u šaljivom tonu, ironičnom, iskazuje predsjednik Srbije. I on tu pokazuje koliko se on ne plaši Brisela. Nije ideja o tome da li on daje neke lepe ili manje lepe izjave, nego da li se on plaši ili se ne plaši briselskih ucena, briselskog pritiska. Mi vidimo u ovim izjavama da se on toga ne plaši. On kaže, vidjet ćemo da li će izjave Tonina Picula, on zna kakve su to izjave, zato što on je dobio saveznika u odluci da Tonino Picula bude izvestilac, zato što bilo bi mnogo opasnije da su oni našli nekog lukavijeg izvestioca. Neko ko na rečima bi bio mnogo više na strani Srbije, koji bi rekao, evo vidim pozitivan pomak, ipak je Srbija na evropskom putu, nama je važno da Srbija bude deo Evrope, a da misli isto što misli Tonino Picula, ali da lukavo kaže. Međutim, kod njega je mržnja toliko velika da se preliva preko njegove mudrosti, ljubaznosti, preko njegove lukavosti, preliva se mržnja i onemogućava mu da bude mnogo opasniji. Ovako, onda je argumente za sve euroskeptike u srpskom narodu. Pa šta, ako su oni zaista za to da se mi približimo Evropi, bilo koje godine u budućnosti, zašto onda postavljaju Tonina Picula, koji je davao takve izjave i koji nakon što je izabran za izvestioca Hini, njihovoj agenciji Hrvatskoj, daje iste takve izjave, možda još tvrđe nego ranije. Tako da, s te strane, ovo je zaista onako jedan racionalan i kreativan pristup objašnjenju tog poteza kojim Evropa govori da neće sa nama. I da mi možemo slobodno da budemo na njihovom putu, pod navodnicima, na način koji to nama odgovara, sve dokle to bude bilo korisno za srpsku državu. Hoćemo li malo do Gruzije? Ja mislim da to. Dobro putovanje. Dobro putovanje. Da proskitamo sa rukom u džepu. Tako je. 28. Ajmo. Centralna izborna komisija Gruzije saopštila je da je vladajuća stranka Gruzijski san milijardera Bidžine Ivanišvilija osvojila 54% glasova. On je najmoćniji čovek u Gruziji, poseduje oko 7,6 milijardi dolara ili četvrtinu BDP-a svoje zemlje. Evropski izborni posmatrači saopštili su da su parlamentarni izbori u Gruziji održani u podeljenom okruženju sa rasprostranjenim zastrašivanjem i fizičkim nasiljem koje je potkopalo ishod glasanja. Inače, svoje bogatstvo Ivanišvili stekao je investirajući posebno u Rusiju, gde je zaradio milijarde u bankarstvu, nekretninama i metalskoj industriji. On je ne samo najbogatiji Gruzijac, već i kolekcionar umetnosti, poznat po kolekciji u kojoj su radovi umetnika kao što su Pablo Picasso i Claude Monet. Ivanišvili je takođe finansirao mnoge infrastrukturne projekte u Gruziji, uključujući
uključujući javne parkove i bolnice. Parlamentarni izbori u Gruziji smatraju se referendumom između Rusije i Evropske unije. Pobeda partije Gruzijski san podići će strahove u vezi sa kandidaturom za članstvo u Evropskoj uniji. Brisel je kandidaturu već stavio na čekanje nakon što je vladajuća stranka usvojila zakone koje guše slobodu govora. Pa nije baš vladajuća stranka usvojila zakone koji guše slobodu govora, ne bi se složio baš sa takvom ocenom. Ona je duboko subjektivna i mislim da ne priliči vašoj televiziji, ali nije ni bitno. To je pozemljen prilog, to nije naš prilog, to je pozemljen. Super. Jer je priča vrlo jednostavna. Gruzija je primila k znanju i k srcu iskustvo Ukrajine. Pošto sudbina Ukrajine i sudbina Gruzije su veoma slične i po tome kako Evropska unija posmatra te dve zemlje, kako Amerika posmatra te dve zemlje i koliko su zapadne obaveštajne agencije umešane u politiku Tbilisija i Kijeva. Pošto srećom po Gruziju se ovo sve sa Ukrajinom dešavalo između 2014. i 2022. Sve to što je uvelo Ukrajinu u klanicu i samoubilačke poteze, gde su oni rešili da žrtvuju sebe, svoj narod, svoju sudbinu, da bi ispunili svoje fanatične banderovske maštarije. To ono, kao ustaše. Nije, to je ono, na čoveka, ne na loptu. Opet još jedan primer. Ne idu oni na to šta se dešava realno između Ukrajine i Rusije. Zato ne može, zato Rusija nije uspela da im ponudi šta god da im je nudila, oni idu na njih. Možda im objasni Rusija, pa ne, mi više nismo Sovjetski savez. Mi vam nudimo sve ostalo, nudimo vam prijateljstvo, nudimo vam, ne tražimo ni puna prava za naše građane u Donbasu. Samo nemojte baš da ih ubijate, nemojte da im zabranjujete da ih vodite u zatvor ako progovore na ruskom jeziku u frizerskom salonu ili dečjem vrtiću. Nije uspelo. Nije uspelo, zašto to je problem? Pa kao sad delom opozicije. Šta god im vi govorili, radio, ne radio, svirati radio. Ne vredi, zašto oni idu džonom na igrača, ne idu oni na ono što on govori. Ne slušaju oni šta ja ovde govorim, nego aha, Bokan, udri i idi džonom na igrača. U tom smislu je važno da je gruzijsko vodstvo, vrlo važno da gruzijski san zaista jeste gruzijski, nije američki san, nego pod navodnicima. Jer američki san funkcioniše u Americi, više ni tamo ne funkcioniše, ali u drugim zemljama sigurno ne funkcioniš. U drugim zemljama to je mamac, to je ona šarena udica na koju trebaš da se ubodeš, pa to onda oni izvuku i uberu te. U tom smislu je gruzijski san zaista gruzijski. Oni shvataju gde bi ih odvela ta varijanta, gde bi oni trebali da uđu u neki krvave pokolj i sukobe sa Rusijom, a na mesto na kome se nalaze, u okruženju u kome se nalaze, sa situacijom te zemlje. Oni su već dva puta prolazili kroz narandžaste revolucije. Jedva su se otresli neprijatelje. Oni dobro znaju. Oni su prošli kroz svoj 5. oktobar. I nadživeli su ga. Deo, čak je upravo jedan gruzijski političar bio najstrašniji mrzitelj, rusofob. Pa je čak u Ukrajini su morali da ga sputavaju i da mu oduzimaju ukrajinsko državljanstvo koje su mu dali pre toga kao političkom izbeglici iz Gruzije, Ukrajinci. Koliko je on preterivao u toj mržnji prema Rusiji, otvorenoj mržnji. I onda samim tim, pošto oni imali iskustvo sa tim stvarima, oni su uspeli da pobede svoj civilni sektor. Oni su uspeli da pobede plaćenike i strane agente ubačene sa Zapada. Oni su uspeli da pobede one ljude koji dalje veruju da je Zapad ono što je bio 80. godina pred pad, uoči pada Berlinskog zida i neposredno nakon toga. Znači, oni su uspeli nemoguće da pobede čitav zapadni svet i da dobiju tih 4% većine na izborima da bi zadržali Gruziju u balansu. Oni nisu glasali da uđu u BRICS, oni nisu glasali da ne znam šta urade, samo da ne budu neprijatelj Rusije koji će sutra krenuti da muči državljene, to jest državljene Gruzije koji su ruskog porekla ili da radi sve što treba da radi da bi obavili posao da udare u meki stomak Ruske federacije. Oni su se oduprli. To je herojski čin. A pomenuti milijarder je sada na listi za odstrel.
Ne samo što su on i vođe gruzijskog sna i ljudi koji vladaju trenutno Gruzijom, svi su na crnim listama zapadnim, i tajnim i javnim. Javnim ne mogu da se bave poslovima, zabranjeni su im računi, a tajnim svi su u opasnosti za život. Mm-hmm. Znači, ove tuče na ulicama. Nisu to tuče dve grupe ljudi koji se ne žele. Mm-hmm. Imate provokatore koji su ubačeni, koji čas na jednoj strani, čas na drugoj strani prave tuču. Kome odgovara tuča u situaciji kada je gruzijski narod izabrao neutralnost, kada je izabrao nesvrstanost? Što će im tuča na ulici? Tuča odgovara onome ko se ne slaže s tim. Onome ko želi sukob, kao što je bio onaj na Majdanu, mm-hmm, kijevskom, koji je izrodio, a pazite, glavni saradnici preko američke linije, glavni saradnici tog pokolja su bili Gruzijci, gruzijski snajperisti. Oni su došli tamo, sad znamo i njihova imena, čovjek koji ih je vodio to priznao. Oni su otišli tamo i u organizaciji američkih obaveštenih službi, oni su tamo pucali na narod. Bilo koga. To je proglašeno da je to akcija tadašnje legalno izabrane vlasti, što je narod podiglo na pobunu i napravilo revoluciju kojom su došli na vlast banderovci, tamošnji rusofobi, su došli na vlast uz pomoć Amerike, zahvaljujući tim mecima u narod koji su ispalili gruzijski snajperisti koji su angažovani ne od države gruzijske, nego od neprijatelja gruzijske države, pa se kasnije videlo da su oni se nalazili u istom hotelu, da su bili zapadni novinari. Sve je to otkriveno, ali to je sve nauk gruzijskom narodu koji je uspeo da ukoči taj plamen koji je pretio da proždire i Gruziju i Jermeniju i okolne zemlje, a ne samo Ukrajinu. I to je velika pobjeda razuma, velika pobjeda pravde, velika pobjeda te ideje da države nisu pijuni na šahovskoj tabli koje neko može potezom prsta da baci sa šahovske table, nego da su to živi ljudi koji imaju svoju decu, svoje žene, da ne gledamo one prizore na gruzijskim grobljima sa njihovim zastavama, kao što gledamo na ukrajinskim grobljima sa ukrajinskim zastavama. Ta plavo-žuta zastava ukrajinska, ona je postala simbol smrti. Smrti i Rusa i Ukrajinaca. Jeste. Simbol smrti, mislim, jedan jeziv. A Englezi crtaju krstiće koliko god da pogine, njima je sve jedno. A ovdje su krstići na zastavi, oni hrišćanski krstići, na zastavi Gruzije, koji ima i dinastiju još od 5. veka. Ja sam upoznao tu Gruziku koja je bila udata za prestolonaslednika ruskog carskog prestola. Kad sam bio u Americi, on je bio oženjen njom, zato što ona je pripadala najstarijoj dinastiji, hrišćanskoj najstarijoj dinastiji na svetu. I Gruzijci su jako ponosni na svoju dugu hrišćansku tradiciju. Oni imaju drugačiji koncept. Njihove liturgije ne zvuče baš isto ili slično kao ruske ili srpske, ali je suština u tome da te zastave na njihovom, na te krstići na njihovim zastavama, koji inače liči na našu zastavu, one krsta 4S. Mm-hmm. Jako podsjeća na njihovu zastavu sa ta 4 krsta, to je Jerusalimski krst u stvari, tu postavljen. I on je pobedio. Jerusalimski krst je pobedio te lažne zastave iz Drugog svjetskog rata, njihovih kolaboranata, jer to su zastave mržnje prema Rusiji. One nisu uspjele da pobede njihovu zastavu ljubavi prema Gruziji. Da. To pokušavaju ponovo i kod nas, pa da poslušamo i prilog broj 12. Kada dolaze u neke države, sa sobom dovode naoružane plaćenike, dodajući da je tamo gde je bila prisutna kompanija Rio Tinto, kao što je Papua Nova Gvineja, zaista došlo do njenog odlaska posle krvavog građanskog rata i 20.000 mrtvih. Brnabić veruje da je, kako se izrazila Milivojevićevo nervno rastrojstvo, posledica neuspeha sednice Narodne skupštine o litijumu, jer posle 4 dana rasprave nisu uspeli da prikupe ni glasove onih koji su potpisali predlog zakona. Predsjednica skupštine je poručila Milivojević da prestane da širi laži o bilo kakvim paravojnim formacijama. Srbija je ozbiljna i demokratska država sa ustavom, zakonima i jakim institucijama, uključujući Narodnu skupštinu Republike Srbije, izjavila je Brnabić. Zašto sada poziv na, kako neki mediji kažu, litijumski rat na ulicama? Zašto pozivi na proteste, blokade i maltretiranje građana kada smo najmanje 2 godine udaljeni od bilo kakve odluke o projektu litijuma, pitala je Brnabić.
Opozicija je pozivana na rat. Znate kako, to sa litijumom postaje veliki problem, jer to više nema nikakve veze sa privredom, rudarenjem, bogatstvom, razlozima, rudnom rentom. To je sad postao jedan simbol, jedan čekić kojim opozicija želi da udari tamo gde izbornim kutijama nije uspela da prođe. Nažalost, kad kažem opozicija, ne mislim na političare, nego mislim na one sile koje to vode. Kao što N1 i Nova S televizija nisu televizije domaćeg kapitala. To jedna piše da je sedište u Holandiji, u severu Holandije, neko malo mesto. Druga je bila u Luksemburgu, pa je formalno prešla, ne znam, ovde. Suština je u tome da iza svega toga stoji, naravno, zapadni interes koji, čiji je cilj da napravi krizu. Oboriti vlast koja nije uvela sankcije Rusiji i ne želi da uvede vojsku u NATO i ima svoj poseban odnos prema Kosovu i Srebrenici u odnosu na dominantan u evroameričkom svetu, to je dovoljan razlog da se ta vlast ruši. To što, da li ima zapadni interes neka firma ili neki političar, ekonomski, to ne može se poredi sa tim šta bi dobili kad bi Srbiju srušili na kolena. I da kada bi, pošto sruše jahača našeg tog konja, ne samo što bi usporili njegov galop u kas, nego što ne bi dopustili da bilo ko na tog konja ponovo sedne, nego bi našli onog magarca koji je postao do pre 10 godina i da dali bi nekom svom čoveku da jaše tog magarca. Naravno, obučili bi tog čoveka da nauče dobro pesme kosovskog ciklusa, da obavezno nosi kravatu crveno, plavo, belu, da govori o tome da je on za Srbiju, iako nije baš za Rusiju. Znači, oni bi napravili jedan koncept koji je prilično predvidljiv. 2000. godine smo možda mogli da budemo u nekim zabudama. Ja nisam bio, ali bilo je ljudi koji su bili. A drugo, 5. oktobar je rušio jednu, kako bi rekli, nefunkcionalnu, nedovoljno srpsku, jugoslovensku državu, koja se obračunala sa narodom u Krajini na način koji nije ni pravedan, ni dostojan nekakve autentične srpske politike. Ovo sada bilo bi rušenje srpske države, ne jugoslovenske države, srpske politike, jednog ozbiljnog odnosa sa crkvom, jednog drugačijeg odnosa prema spomeničkom i istorijskom nasljeđu. Prekinuli bi sve naše pokuše da uvedemo nacionalnu čitanku, da promenimo naše školstvo na bolje, da uradimo što god možemo, da podignemo Srbiju gde god je nisko, da bude više, koliko je moguće, naravno. Oni bi to sve rušili. I to je sigurno. A sad neko može da ima neke retoričke veštine koje može da uloži u protivničku stvar. Nije to ništa, pa mislim, od Vuka Draškovića do Parandilovića. Mi imamo čitavu jednu liniju tih ljudi koji će hvaliti četništvo, nacionalne borce iz Drugog svjetskog rata, a istovremeno prizivati NATO, prizivati Ameriku u njenom antisrpskom, imperialističkom duhu. To je jedan model. To ne znači da ti ljudi nisu talentovani, to ne znači da ti ljudi ne umeju da govore, to ne znači da ti ljudi čak možda ne unose u svoju akciju i deo ličnih uverenja, a to nas ne interesuje. Suština je u tome da oni žele da unište srpski san. Ajde da koristimo gruzijski san. Možda je srpski san više srpski nego gruzijski, ali ne sme tako da se zove. Kao što srpski svet ne sme da se koristi u državnoj politici, jer odmah svi skaču. I kada se ne koriste, svi skaču na to. Jer to tu pokazuju čega se oni najviše plaše. Plaše se srpskog jedinstva. I zato je vrlo važno da mi razumemo koliko je priča o litijumu opasna. Znate, to je kao tsunami. Naiđe tsunami. I sad vi stanete ispred tsunamija. Ne možete razgovarati. Da kažete, pomaže Bog tsunami. Ili, ćao tsunami. Samo vas odnese tsunami. Ja ne bih savjetovao. Neće priča. Našoj državi. I predstavnicima naše države. Da budu nasuprot tog veštački izazvano, ali na ozbiljnim, opasnim argumentima tsunamija. Jer, pazite, priča o potocima, vazduhu, zdravom životu, budućnosti,
zagađenosti na jednoj strani. S druge strane, ti negativni pojmovi kao što su sumpor, bez obzira na kojoj temperaturi on ključe, to, Rio Tinto, pa ste reći Rio Tinto, u srpskom narodu najviše greškom Rio Tinta ima isti zvuk kao NDH, da. Kao Ante Pavelić, da. Kao da. Najstrašnije što možda izgovorite, to ima taj zvuk, korumpiranost. Znači, ako neko brani Rio Tinto, automatski ga prati ideja korumpiranosti. A drugo, postoji jedno drugo pitanje. Ako jedna tako moćna kompanija, koja ima novca koliko hoćete, uđe u Srbiju, ko garantuje da se oni neće prelivati preko zakona koji će biti donošeni protiv njih? Ili u strahu od njih, ili u brizi od njih, sa takvim sredstvima potkupljivanja, akcije, oni mogu da urade skoro šta god hoće. Znači, oprez sa Rio Tintom, ja bi najviše volio kad bi, mislim intimno da kažem, kada bi predsjednik Vučić poveo narod u izbacivanje Rio Tinta iz Srbije. Mm-hmm. To bi bila, po meni, idealna win-win kombinacija, a ima vremena za rudarstvo, bit će vremena i za litijum, i za šta da mi uopšte razmišljamo o tome. Znači, u ovoj situaciji narod nije spreman da sluša mišljenje eksperata. Nije spreman da sluša mišljenje eksperata. Ne veruje im da svoju platu, profesorsku neku, ne žele da nadopune puta 10, puta 100, puta 1000. Samo da kažu par reči koje će im omogućiti bezbrižniju starost. Znači, opasna situacija, komplikovana priča, zapadni obaveštajci koji u litijumu vide šansu, koji nisu uspeli u priči o Davidu u Banja Luci, koji nisu uspeli ni sa pričom o nasilju u beogradskim školama, koji nisu uspeli ni pre toga u priči ne davimo Beograd, u priči o Beogradu na vodi. Znači, odjednom im se pružila prilika da nešto što ima potpuno drugi smisao, odjednom vide kao mogućnost delovanja protiv suverenosti srpske države. Jer pazite, zašto nije smetao Rio Tinto pre 5, 9, 14 ili 20 godina? Zašto nije? A isto je bio prisutan. Isto je bilo zlo. I Papua Nova Gvineja je bila primer i pre 5, i pre 12, i pre 17 godina. Niko nije pominjao. I to ljudi koji ne očiste sopstveno dvorište, koji ne naprave fasadu, kojima ne smeta, ne znam, đubre u reci, koji ničim nisu pokazali. Koji prvi ubaci svoju školjku od frižidera u tu istu reku. Njemu i koji koriste sve moguće litijumske aparate, koji puše. Znači, šta god vam padne na pamet, je u igri, odjednom oni postaju ekološki svetitelji i oni neviđeno zabrinuti prolivaju ovolike krokodilske suze. Koji se medijski vide, te krokodilske suze, a sve u interesu srpskog naroda. Čak i oni koji žele da nas uvede u NATO, čak i oni koji priznaju da Srebrenicu smatraju genocidom koje je počinio srpski narod, čak i oni koji mrze Rusiju i koji smatraju da je uvođenje sankcija Rusije samo početak našeg okretanja potpuno protiv Rusije. I oni isto odjednom vide Srbiju, klimaju glavom, grle nekog poslanika koji je neku pinokijevsku priču ispričao, ajmo svi zajedno. Oni to žele. Svi zajedno protiv Srbije. I zato ja nisam za kopanje litijuma i zato ja ne želim da razmišljam o tome koliko to može koristi, štete, jer je ta proporcija ukinuta pre 5, 10 ili 15 godina. Mi bi mogli da govorimo o rudarstvu u vremenu despota Stefana Lazarevića. Mogli bi da govorimo o rudarstvu u vreme, ne znam, Vajferta, u vreme velikih naših bogatih industrijalaca koji su radili u srpsku korist. Ali to smo mogli da radimo pre 10 godina. To smo mogli da uradimo pre 15 godina. Sada, u ovom trenutku, ja mislim, grešna mi duša, da je to nemoguće i preporučio bih na sav mogući način, iz mog patriotskog razloga, iz mog državobraniteljskog razloga, preporučio bi našim vlastima da tu priču sklone sa strane, jer će videti koliko će to iznervirati sve protivnike Srbije i srpstva. To što će skloniti na stranu. Pa već ih nervira to što je odjednom počela se priča da vidimo šta kažu stručnjaci, dve godine ništa neće biti, već ih to izluđuje. Ajmo da sklonimo to. Da ne bi čovek koji voli svoju zemlju, kojem nije svejedno da li ima roda ili nema roda, koji razmišlja o tome da li će biti veštačkog đubriva, a ne o tome da li će biti problema sa vodama Srbije ili to, da ih ne pretvorimo u neprijatelje sopstvene države lukavom igrom koja je savršeno nasela na to da oni naprave nešto što je na našu štetu i što nema veze samo sa privredom.
ima veze sa svim našim akcijama. Ako je možda litijum jedno od 10 merdevina koje mi treba da se popnemo gore, koje mi treba da se popnemo u neku bolje varijantu. Ajmo da odbacimo te jedne merdevine, imamo 9 drugih merdevina. I da idemo dalje, u tom pravcu, na drugim merdevinama, a ove koje smo odbacili, vidjet ćemo kada ćemo da razgovaramo, kako ćemo da razgovaramo i sa kim ćemo da razgovaramo. I da li je Rio Tinto pravi sagovornik za nas posle svih grešaka koje su napravili. Oni su našoj državi naneli takvu štetu. Oni su našoj državi napravili haos u najavi. I mi, oni treba da podnesu posljedice svojih akcija, svoje nesposobnosti. Kogod je protiv Srbije, oni su ga angažovali da govori u korist litijuma. Su oni normalni? Kogod je protiv Rusije, oni su ga angažovali da piše knjige o koristi koju litijum donosi našoj državi. Pa i sad neko treba da se u tu ekipu ubaci, da zajedno sa njima stane na taj skliski put. To nije dobro rješenje za nas. I inatiti se sa narodom, makar narod ne bio pravo i bez veze. Beskreno ti hvala, zaista, i na ovom današnjem. Mislim, ja stvarno branim našu državu i ja verujem, ali ja ne branim našu državu automatski da klimam glavom. I oni imaju dileme, i oni imaju razmišljenja, i oni isto procenjuju. Pa daj Bože da mi koji ih volimo, branimo, da i mi kažemo naše mišljenje. A ne da radimo samo ono što dobijemo kao nalog od nekog partijskog sekretara ili od nekog pred početak emisije. To je, stavovi treba da budu obojeni ljubavlju prema Srbiji i srpskoj državi. Opasno za srpsku državu. Šta god je u pitanju, mora da se skloni. Da bi srpska država u ovim okolnostima išla dalje. Hvala ti puno. Hvala vama na prilici da nešto kažem. Da, uvek. Reprizu možete odmah koliko večeras da pogledate ili jednostavno svaki put kada se zaželite na YouTube-u. Hvala puno, do sutra, svako dobro.